Izvolite. Hvala. Nekoliko pitanja za predsednika Srbije i sva su vezana za veoma aktuelnu temu rešavanja pitanja statusa Kosova i Metohije. Pre svega, ne ulazeći uopšte u analizu i pitanje da li je briselski sporazum uopšte trebalo potpisivati, samo konstatujem u ime moje poslaničke grupe da za ovih 6 godina sve obaveze koje je tim sporazumom na sebe preuzela Republika Srbija, Republika Srbija je i ispunila, dok Priština nije ispunila ni jednu jedinu. Najvažnija obaveza koju je Priština trebalo da ispuni je formiranje zajednice srpskih opština. Poslanička grupa Dosta je bilo je na stanovištu da briselske razgovore treba odmah zamrznuti, da Prištini treba odrediti rok od 3 meseca da podnese nacrt statuta zajednice srpskih opština, koja je izuzetno važna za Srbe koji žive južno od Ibra i kojih ima više nego na severu Kosova, a ukoliko se nakon 3 meseca to ne desi, onda briselski sporazum treba proglasiti pravno ništavim zbog neispunjenja Prištine, što treba da potvrdi i Narodna skupština Republike Srbije. Pitanje za predsednika Srbije glasi: šta misli o ovom predlogu, da li će zamrznuti razgovore sa Briselom i odrediti ovaj rok od 3 meseca za donošenje statuta o zajednici srpskih opština, što je preduslov za formiranje te zajednice. Naime, Srbiji se otvara jedan potpuno novi prostor u poslednje vreme, jer je odnedavno Amerika promenila svoju politiku prema Balkanu. Nama valja mudro, državnički, iskoristiti tu priliku, okrenuti se od pogubne dosad vođene politike vezano za Kosovo i Metohiju, koja se naslanjala na nametnuto i po Srbiju štetno nemačko rešenje, samo zbog toga što nam se nekakvom trulom šargarepom Evropske unije mahalo ispred nosa, sada se otvorio prostor za jedno potpuno drugačije, kreativno rešenje, koje će biti državotvorno, koje će biti odgovorno u istorijskom smislu prema generacijama i pokolenjima koja dolaze. I poslanička grupa Dosta je bilo je prošle nedelje predstavila javnosti predlog jednog tog novog kreativnog rešenja i uputila ga između ostalog i predsedniku Srbije, kao i predsednici vlade, predsednici Narodne skupštine, svim relevantnim političkim organizacijama u zemlji, Srpskoj pravoslavnoj crkvi i Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, uz poziv da uzmu učešća u javnim raspravama i okruglim stolovima koje ćemo tokom oktobra organizovati, a rešenje koje predlažemo je nacrt zakona o Kosovu i Metohiji, koji za osnovu ima presek između Ustava Republike Srbije i međunarodnog prava, to jest rezolucije 1244, a kao model uzima odnos Danske i Farskih ostrva. Ukoliko se jedan ovakav zakon usvoji, otkloniće se svi razlozi koji se navode za potrebu razgovora sa Prištinom oko finalnog statusa Kosova, rečju da Republika Srbija nema kontrolu nad kompletnom teritorijom Kosova i Metohije i da njen ustav ne važi na toj teritoriji. Znači, ovim rešenjem podvodi se Kosovo i Metohija pod ustavno-pravni poredak Republike Srbije. Ovoj južnoj srpskoj pokrajini se daje jedna veoma široka autonomija, ali istovremeno se onemogućava da traži stolicu u Ujedinjenim nacijama i podvodi se pod Ustav Republike Srbije. Da li
predsednik Srbije ima nameru da uzme učešća u okruglim stolovima i javnim raspravama na koje smo ga pozvali, a u vezi sa ovim objašnjenim rešenjem. Hvala.